Dobar dan, poštovani gledaoci. Ovo su vesti radio televizije Novi Pazar. Ja sam Selma Ljajić. U toku je sednica Skupštine grada Novog Pazara. Odbornici lokalnog parlamenta će prema predloženom dnevnom redu razmatrati dva predloga odluka. Predlog odluke o uspostavljanju međuopštinske saradnje u oblasti upravljanja otpadom grada Novog Pazara, opština Raška i Tutin, kao i odluku o davanju saglasnosti za potpisivanje ugovora i pokretanje postupka o osnivanju regionalnog privrednog društva kao društva kapitala. Lider Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić izjavio je da izborni proces još nije završen zbog različitih tužbi i ponavljanja glasanja i da će predsednik Republike zakletvu ipak podneti pred starim sazivom parlamenta, te dodao da nije bilo razgovora o tome šta će biti dalje u kadrovskim pitanjima. Evropskoj uniji su potrebne sopstvene oružane snage da bi osigurala svoju bezbednost, poručio je šef diplomatije Evropske unije Jose Borrell. Novo bezbednosno okruženje pokazuje da Evropska unija mora da preuzme veću odgovornost za svoju bezbednost. Zbog toga nam treba moderna i interoperatibilna evropska vojska, napisao je Borrell na svom blogu. Više od 100 miliona ljudi proterano iz svojih domova širom sveta, saopštila je Agencija Ujedinjenih nacija za izbeglice. UNHCR navodi da je rat u Ukrajini bio jedan od faktora koji je naterao milione ljudi da napuste svoje domove, dodajući da su dugotrajni sukobi u Etiopiji i Demokratskoj Republici Kongo drugi faktor koji je doveo do velikog broja raseljenih, prenosi Reuters. Edukativna tribina za maturante u okviru kampanje Na maturu bez automobila održana je danas u koncertnoj dvorani Kulturnog centra u Novom Pazaru. Kampanju realizuju Agencija za bezbednost saobraćaja i Savet za bezbednost saobraćaja grada Novog Pazara. U cilju podizanja svesti o bezbednosti maturanata i ostalih građana tokom maturskih svečanosti, planirane su i druge edukativne aktivnosti u narednom periodu. Ovo predavanje danas koje imamo je samo jedna od aktivnosti. Sutra ćemo imati vožnju na poligonu, imat ćemo neke ulične akcije. Želimo da objasnimo mladim ljudima da koliko god da u ovom periodu matura su srećni, koliko god da ne brinu, ipak trebaju da obrate pažnju na svoju bezbednost, na bezbednost svojih drugara, na bezbednost ostalih učesnika u saobraćaju, jer je činjenica da u ovom periodu godine uvek imamo povećan broj saobraćajnih nesreća. Na svu sreću u Novom Pazaru prošle i pretprošle godine zbog korone, zbog uslova, ali i ranije nismo imali smrtne slučajeve, međutim bilo i toga. Dakle, želimo da apelujemo prvo na njih da budu, koliko je to god moguće, odgovorniji, ali želimo da apelujemo i na roditelje, da shvate da dajući ključeve do automobila koji imaju jako veliku snagu, zapravo svoju decu i drugu decu koja će biti s njim u autu dovodi u opasnost. Zbog asfaltiranja državnog puta na deonici Pazarište-Sopoćani u toku je potpuna obustava saobraćaja koja će trajati do 12 časova. Saobraćaj će biti obustavljen i u intervalu od 13 do 15 sati danas. Tokom obustave učesnici u saobraćaju dužni su poštovati postavljenu saobraćajnu signalizaciju kao i instrukcije saobraćajne policije. Iz preduzeća Novi Pazar put mole vozače da koriste alternativne putne pravce Delimeđe Baćica, Rasno, Duga Poljana, Novi Pazar i Delimeđe Konič, Žirče, Novi Pazar. U Sandžaku danas promenjivo oblačno vrijeme, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom, najniža temperatura od 10 do 14, najviša dnevna od 24 do 29 stepeni. U Novom Pazaru oblačno s kišom povremeno, jutarnja temperatura 11, maksimalna dnevna do 23 stepena. Pratili ste vesti, hvala vam za pažnju i doviđenja.